U Beloj Palanci od 13. do 15. avgusta održava se 15. gastroturistička manifestacija Dani Banice koju organizuje turistička organizacija ove opštine pod pokroviteljstvom Lokalne samuprave, Ministarstva državne uprave i Lokalne samuprave i Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija. Precizno je napravljen program uz puno poštovanja aktuelne epidemiološke situacije, rekao je na konferenciji za medije Miroslav Lilić, direktor turističke organizacije Bele Palanke. 15. jubilarna manifestacija biće po svemu drugačija od ostalih. Mi smo od 2019. godine imali negde oko 330 takmičara iz zemlje i iz inostranstva. Ove godine smo se odlučili da mi, sami organizatori, imamo najviše 140 takmičara, upravo zbog epidemioloških mera, zbog, tih, zbog tog razmaka koji će biti između takmičara. Već imamo prijavljenih 140 takmičara, a uslov je bio da svaki takmičar ima potvrdu o vakcinaciji, potvrdu o preležanoj bolesti COVID-19 ili uh, e, brzi antigenski antigenski test. E, svi ti takmičari su ovaj, doneli te potvrde i u petak već će moći da se e, predstave na našoj e, manifestaciji. Paralelno sa danima Banice održava se i sajam starih i umetničkih zanata. Manifestacija obilo je propratnim događajima namenjenim deci koje vodi i moderira Nenad Gladić. Ideja ove manifestacije ostaje ista. Naša ideja još pre možda deseta godina je bila da da pored tog takmičenja u izradi banice imamo bogat prateći program ideje da sačuvamo tu nematerijalnu kulturnu baštinu i da je prenosimo dalje na generacije i ovaj naravno da smo da smo došli na ideju da to bude ovaj kroz neke aktivnosti koje ćemo organizovati za decu u prvom redu to su radionice na izradi banice na kojima decu učimo ovaj kako se to spravlja banica. Svoje mesto u vrtkinom vrtu imaju i proizvođači vrtke autohtone vrste paprike koja se uzgaja sam u Beloj Palanci, a koja je u procesu zaštite geografskog porekla i brendiranja. Lokalna samouprave ulože značajna sredstva kroz potstice proizvođačima u povećanje zasada pod vrtkom. Kroz program podrške poljoprivredi mi smo predvideli sredstva i svake godine proizvođačima vrtke dodeljujemo izvestna novčana sredstva, u, u ovoj godini je to 5000, do 5000 po aru za sađene vrtke, pošto svaka porodica u Beloj Palanci i okolini uglavnom uzgaja papriku vrtku, mi smo hteli da to podignemo na jedan viši nivo i u tome smo, nadam se, i uspeli, pošto je sve veći broj proizvođača koji se ozbiljnije bave uzgojem ove vrste paprike koja uspeva samo na teritoriji Bele Palanke, baš zbog svih tih specifičnih agroekoloških uslova. O najboljim banicama u četiri kategorije odlučivaće petočlani stručni žiri, tri predstavnika Kuvarske federacije Srbije, gastronomska zvezda iz Bugarske Ivan Zvezdev i višestruki pobednik ove manifestacije Stefan Veljković iz Bele Palanke. U umetničkom delu programa u tri večeri nastupiće Amadeus Band, Dženan Lončarević i Dejan Petrović i Big Band.